dozvoliš da se umeša. Pitanje glasi ovako. Zašto si poverovao sinoć posle emisije u Miličine laži o caru? Zar ne vidiš da ti namešta diskvalifikaciju konfliktom sa carom? Slušajte sad ovo, molim vas. Car nije njoj rekao dobroveče, to je bilo toliko evidentno. Da, mogla je protumačiti, ja sam išao ovako. Sestre, ne, ali sam ti ne bi imao problem. Odi da se kunem u sestri za tu Milicu. Evo neka Milica, evo neka Milica kaže. Slušaj ovako, mogla je protumačiti tako, Ivana. Ja bih rekao, mene boli kurac. Ona je stajala ovako ovdje, tu. I ja idem ovako i pogledam jednu prikazu. Tu na vratima. Jo, dobro večer, prolazi, ona me pogleda, ja se nasmijem ovako i prođem, ali ne obratim se njoj. Mislim, znam ja, vi gde sam gledala to. Ja kajem, ne bi imao problem da sam rekao njoj dobro večer. Ali ja sam njemu rekla. Vidim da ja se uopšte ne obraćam. Iz jednog razloga sam mu rekla. Kad vidim da je izlazi napolje. Da. Te situacije, ja okej. Vidim da mu smetaju slične stvari ko meni, onda ga ne bi... Ne bi ga studirao, ja ti mu možu. Filipe, vidi se na čiji pa to ne gleda. Slušaj, vidi se kako se meni neko smeška, ja mu to nisam rekla. Ne, rekla. Posle ide preko mojih leđa. Nije preko tvojih. Milice, i opet ja najgore. Boli me uvo. Šta je ovo klipovi? Ona je meni, Ivana, ona je meni to prenijela. Ja, Isuse, kako? Ja ne dozvoljavam da mi se, vidi, ja sam... Čak i kad ga on ponaš rekla, nemoj samo malo, hoću ja sam, da ti znaš. Ja sam, klipovi ja sam pušteni, to je neka proba, samo greška, pustite to. Greška samo, ljudi, obratite, ne zaboravite to. Ja sam rekao ovako, pošto sam ja, ja sam ozbiljen u svojim namjerama, ja ne želim da prepustim i da se da neke situacije pustim tek tako olako da se dešavaju. Vjeruj mi, Ivana, to nije, to je opasne su to stvari, ja ne bih prepustio to. I onda sam mu rekao, slušaj me, dođi sekunda ti da ti kažem, ili to i tako. Nije, kaže, ali da je bilo, kaže, ja bi ti rekao, ne bi bio problem, razumiješ? Ali ti izbjegavaš Milicu u širokom krugu. I onda, nemoj da se igra, i onda sam mu rekao, nemoj da se igraš u mom odnosu, jer ti to neće proći, ona ti neće pokleknut. Slušaj, Dalila, nekad treba i prećutati, nećeš, ja ne bih dala da ću nikad reći njegove. Bravo, ostaje ja da budem kriva da sam prećutala. Bravo, u fizički obračun, a ne šta, opet neka si ništa ne odgovaraš. Prenijela si mi, pa prenijela si mi to, ja to pozdravljam. Ljudi, ona mi je prenijela to, ja to pozdravljam i želim da joj vjerujem, jer zna on, hoće, htio bi on da nekad uzme da me potkači na neki najbolji. Preko nje neće. Preko nje ne bi smio. Ne mi može da kažeš što hoćeš. Što hoćeš da mi kažeš. Zato što si tu sam. Nisi ženu, si odvojio od muža. Da ne boješ djevojku od muža. Ali nismo ja i on imali konflikt. Pa sam ja sad kao namjerno ciljano. Meni se desila zaljubljenost u druženju. Kod mene ti se to neće nikada desiti. On je konfliktna ličnost. Ni njoj. Ali ja sam njemu to prvi to je njihov odnos kriv što smo se ja i ona zaljubili. Što ona imala previše slobodnog vremena da se druži sa mnom. I ja sa njom. Da vas remetim toliko da skačete konstantno. Nemoj da mi se miješaš jer ja te stvari najoštrije ne bi volio da sutra nastaju problemi neki veliki oko ljubavi. Ti znaš da su se ratovi vodili za ljubavi. Normalno. I mi to drugačije gledamo, pogotovo kod nas dolje razumiješ. Na bliskom jugu. Na bliskom jugu. Na jugu. Okay. Hoću da ti kažem samo još jednu stvar. Ona mi je... Čekaj, samo da ti nešto kažem. Jeste, ali ja sam mu odmah rekla, on može da kaže. Slušaj situaciju posle toga. Slušaj situaciju posle toga. Slušaj, stani. Ja je branim u odnosu sa mensom. Čekaj, stani, otkud ti znaš. Ali sam rekla da vi biste nabacivo. Ja sam istog trenutka njemu rekla. I onda sam mu rekla, nemoj da ga zoveš, hoću čisto da ti znaš. Da ne bi sutradan bilo ovdje Milica nešto. Ne, nego da ne bi. Ne, nego treba da se kaže odmah da se spriječi. Jer hvala mi što si rekla da si prećutala, to bi otišlo dalje. I znaš kako je bilo u njihovom odnosu. Ne, ali ja sam tebi rekla da ti njemu prećutiš, da ne bi došlo, bitno da ti znaš. Zato sam ti ja rekla sinoć napolju, nemoj da ga zoveš, bitno je da ti znaš. Slušaj sljedeću situaciju. Dolazi ona meni,
I sad ja razmišljam u svojoj glavi. Dolazi ona meni nakon toga i sa mnom ovo ono. I ona tako lagana, a ja sam prije toga Anđelu komentarisao. Da, ti se Anđelu, ljudi dole, molim vas, Mitro, molim. Ovo obavezno komentarisao. Poslušajte ovo o čemu vam pričam sad, jako je bitno. Znam, zato je komentarisao sam Anđelu, ona je izašla odavlje, crvena kao ovo, bordo kao Dinova dukserica. I Krve! Vratila se u kuću. Mi smo u WC bili prali zube. Andale, andale, mamija, ja, a ti lepa. Pjeva ona meni. Ja, Milice, što radi? A prije toga mi saopštila što se desilo i vidi kako se ja, kako sam ja uzrujan. Nisi bio uzrujan tada. Ljubavi, kako nisam bio ljut, nemoj da me zajebavaš. Nisi, ja, zato što pa nemaš, zašto ljut bi bio sam bio na situaciju, rekao sam hvala ljubavi, ali ću ja nekako, ja ću na svoj način onda to uzeti po svojim kontrolom, ako je tako, i to je to, i ti to dobro znaš. Vratila mi moguće, moguće da... Jednog trenutka mu nisam vratila, to sam i njemu rekla 100 puta i sinoć je namjerno to uradila, da, zato što sam ja Anđelu u superlativu prokomentarisao. Zbog Anđele, to sam ti rekla. Vjerujem ti. Pa šta onda sumnjaš? Pa dajem ta opciju. Boli me kurac. A boli te kurac. Biće pitanja za neki jedno. Ej, Ivana, ali djelovalo je tako. I posle kroz garderobe, to sa toliko samopouzdanja. Ja sam rekao, slušaj, djevojčice, da ti kažem ja jednu stvar. Ovdje, trenutno, nemoj ti da se zanosiš previše, ne znaš ti ni gdje si došla ni šta radiš. Pusti ti tvoje ego i samopouzdanje, to što misliš ti, misliš da je neko došao, nemoj da se sprdaš sama sa sobom, da napraviš u sebe ovdje džukelu na koju će svi da piju i posle da doživljavaš nervne slomove po dvorištu, da pomisliš slučajno da se ti neka riba za kojom tragaju ovdje, da traga neko. I ona, slušaj, i ona kao ovdje može samo da dođe do stvari, da bi se ja poremetio da neko uđe i da neko čačka nju. To je jedina stvar pod kojim okolnostima neko želi i nju i odnos kao odnos. Ne želi. Ne, prosto evo vidite koliko je slebovnih djevojaka, zašto bi pored svih ovih djevojaka neko želio nju, osim situacije i činjenice da želi da poremeti ili uzruja mene. I onda u garderober sa Anđelom, znate vi ko je to bilo? I onda se ja pitam, malo čekaj, spusti se na zemlju, opusti se lagano, sve okej, okay, znaš. Bez toga prepička sam kad bi ja pričao neke stvari koje ne želim da pričam. S kim si spavao, sve znam. Ne, s kim sam samo spavao. Prema kome i dan danas imam poštovanje neke ličnosti koje su mnogo, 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 kako bih rekao, razumiješ? Imam to poštovanje od strane njih, ja i one imaju poštovanje od strane mene. Ali ti, kako se zove, govorim o tim nekim stvarima, vjerujem da je tako bilo, ajde nek se to postavi da je opet, onaj, ja uzimam to na svoju dušu. Ja ću to da shvatim kako ja hoću, neka ni ona ni on, ja ga na svoju dušu uzimam. Naravno. I ja ga shvatam kako ja hoću. Da ja nešto kažem, kako je bila situacija ovako Ima Ivana. Ima napolju klip. Prva znači, stvar, ja ne pričam ja lupam, ja bih volio da ga vidim, ja kao što je bio za mene i za Anu Korać. Kao što je bio za mene i za Anu Korać, Ninjo ono u prolazu. Mm-hmm. Sjećaš tu trojku? Bila da, sjećam se. Ja i on se, samo sekundu, ljudi. O Mićo ima dole svoj rijali zadrugu 7. O, kad me pitao sam ja tebi uzvratila. Filipe! On je farmu dole napravio. Nije, nisi, znam. Filipe! Oni su Big Brotheru. Kaže, on meni pitao sam te uzvratila. Ja sam te pogledala, samo sam ja tebi rekla da uvečer nisam. Ej, Ivana! Ajde, slušam! Daj se ko Irma, šta ti Irma? Sinoć! Ima ko da uđe da iskandžija ovu ženu? Žena je totalno... Moguće, bre, ali... Ajde, slušamo tebe i idemo! Ja sam prihvatio, on bi to uradio da bi mene razumiješ. Samo, ali neće to proći kod mene, Dalila. Ispričajte si, mi idemo kući. Lako noć! Slušaj, ej, Milice, vidi, ja sam svjestan situacije, vidi. Ja i ti se u dosta...